Zdravo svima, danas idemo na Montenegro Open 2019. Sada je možda 6 sati ujutro, da 6 ujutro, 6:30. Znači mi bi trebali da krenemo za nekih 20 minuta, jer ćemo do tamo putovati sati, pomalo više, a registracija počinje u 9 sati, tako da vidimo se u autu. Zdravo svima, danas idemo na Montenegro Open 2019. Sada je možda 6 sati ujutro, da 6 ujutro, 6:30. Znači mi bi trebali da krenemo za nekih 20 minuta, jer ćemo do tamo putovati sati, pomalo više, a registracija počinje u 9 sati, tako da idemo nas u autu i treba da krenemo za nekih 5-6 minuta, znači idemo puno duga i onda idemo na promjena plana, ipak je on je bliži do nas, pa onda idemo direktno na Ça semble plausible. Attends, descendant. Da. I da sam se leno počeo od strane. Bilac i
Slaven Vuković. Nein, selbst muss es war gut nicht war. Einer. Hier rein.